Kako saznajemo, u toku su završne pripreme za početak rada IT parka u Inđiji. I pored teškoće i problema koji prate svaku izgradnju, prva faza IT parka je pred završetkom. U toku je tehnički prijem do sada završenih objekata, kaže predsjednik opštine Petar Filipović. Za IT park jeste završen tehnički prijem tokom prošle nedelje i ja se nadam da će naredne nedelje ili tamo one sledeće da se dogovorimo kada će on biti zvanično otvoren, kada će biti pušten u funkciju. Tačan broj budućih stanara i ko je to, ne znamo. To nismo uspeli da saznamo ni od nadležnih iz Embassy grupe. Do samog otvaranja to je poslovna tajna. Ko će biti korisnik prostora u budućoj srpskoj silikonskoj dolini, ne zna ni prvi čovek inđijske opštine. Za sada nemam informacija koliko su prostora do sada izdali u okviru IT parka, ali u narednom periodu ćemo razgovarati o tome i ja se nadam vrlo brzom otvaranju te investicije. Ostaje nam da sačekamo da nadležne inspekcije završe svoj posao i daju zeleno svetlo za početak korišćenja objekata prve faze ovog projekta. Kako nezvanično saznajemo, planiranje i projektovanje sledećih faza je u toku i nećemo dugo čekati da se počne i sa njihovom izgradnjom.